Poštovani gledalci, nalazimo se u zatvorskoj ćeliji. Došla sam da posetim mog dragog gosta Vladicu Taticu, zato što su ga uhapsili jer je bio jako bezobrazan na društvenim mrežama i internet platformama. Vladice, koliko dugo si dobio? Dobio sam 3 godine, ali ne zbog socijalnih mreža, nego zbog prostitucije. Ajde, makar govorio činjenice, ženo. Dragi gledalci, mi smo se malo našali samo na početku. Ja sam iskoristila Vladicin dolazak u Srbiju. Ne znam koliko znate, on živi u Nemačkoj jako dugo, ja to nisam znala. On je moj gost danas i Vladice, hvala ti što si izdvojio vreme za Hype televiziju. Hvala tebi, Vanja, što si me zvala. Kod tebe uvek rado, šta god, kad god. Hvala puno. Kako si, Vladice, šta ima novo kod tebe? Kako ti poteču ovi dani u Beogradu? Veoma šizofreno, ovaj saobraćaj ne mogu da podnesem. Jednostavno, Beograd kao grad ne podnosim, tako da jedva čekam da pobegnem iz njega. Kako si ti? Odlično, tebe kad vidim, mislim, ti mi totalno uliješ neki pobednički mod, mislim, zato i volim tvoje klipove, jer uvek kažeš šta misliš, bez dlake na jeziku, svidjelo se to nekom ili ne, a kaži mi koliko ti ljudi zameraju što si toliko iskren? Zameraju, mislim, dosta ima ljudi koji imaju neka mišljenja, ali da li vi mene znate? Ne, tako da, I don't give a fuck, mislim iskreno. I na kraju dana svi mi imamo mišljenja, na primjer i ti u nekom prolazniku, pomisliš, bože šta on nosi, ali nije toliko bitno kao, ne čujem, ne vidim. Da. A kaži mi ovako, dosta se, mislim, stvari dešava ovako, ti nekad ispratiš i neke zanimljive pojave koje se dešavaju u društvu. Mene mnogo zanima da li se tebi javila možda Maja Nikolić, neka nova imitacija. Ne, ali mislim da me je blokirala. Ali ne mogu da skapiram ili jeste, zato što kao profili dalje postoje, ali kao nema slika, kao Majo, dušo, mnogo te volim, odblokiraj me. Ja ću se potruditi da pustim sada snimak da vidite o čemu se radi, ali gde dobijaš ti inspiraciju generalno za sve tvoje klipove? Ne znam, to je meni tako random, ja sam kao ustanem ili ležem u krevetu i onda mi ovako klikne u glavi. Neko bi rekao da je to šizofrenija, ja to nazivam kreativnost i onda sam zapišem u telefon i snimim kasnije. A znaš i zapišeš pa snimiš kasnije, da, da ti pobegne misli. U stvari, koliko tako lepih misli odleti i nikad se ne vrate, greota od Boga. Kaži mi, ispratio si PZE, šta misliš o pobedniku? Mislim, on kao cute. Pa princ od Vranja, onako bi si sladak i dečko. Ne, pazi, ti Tarzan likovi što izgledaju kao Tarzan, svi ste vi kao hot i sve to, ali kao da li je pesma vredna Eurovizije? Ne baš. A kaži mi, a ko je bio tvoj favorit? Mimi i Haremke, ali Mimi je zato što sam odrastao uz nju, Mimi, ti si genija ženo. Turbo Žurka. Kaži mi, da li smatraš da su Harem Girls stvarno onako doživjele ozbiljne homofobične ispade od strane mnogih, meni se čini? Ne, stvarno treba imati muda za to. Baš, mislim, pogotovo ovde kod nas, tako neku umetnost, jer na kraju dana drag je umetnost. To nije imati muda da to odneseš na Euroviziju i da želiš tako da predstaviš svoju zemlju, koja baš i nije toliko family friendly s tim temama. Svaka čast na mudima, a i pokidale su u svakom slučaju, ceo nastup je bio top. Da. Misliš da bi napravili neki uspeh preko da smo njih postali? Bi, zato što, pogotovo u svetu, vole ljudi to da vide kada tako... To se zove woke kultura, mislim, ne sad u lošem smislu, ali kada LGBT populaciji, to sve što nije toliko prihvaćeno kada se to plasira, onda... Mislim, na primjer, Lady Gaga, njen najviše fanova ima što su LGBT populacije, zato je ona i toliko velika. Tako, kao i JK. Bojkotujemo. Ja ću sad da ga izvadim iz ovog zatvora, da mi vidimo što još ima ovde danas, naš domaćin je Selfie muzej, a mi idemo malo da prošetamo i pogledamo šta sve ima. Žalio si moje, žalići tvoje... Jače, moraš to bolje, duša bolje. Vibrator. Žalio si moje, žalići tvoje... A kako ono s očima uradiš? Molim? Kako ono s očima uradiš? To je natural. To je natural. S tim se rodiš ili ne? Da, ili imaš ili nemaš. Vladice, oduvijek sam htjela da te pitam da mi ti objasniš šta znači pojam pick me girl? Pick me girl, to je ona smaračica što ne zna kada začepi, što uporno želi da je u centru pažnje, ali na najgori mogući način. Znači, 9. krug pakla za vas, niko vas ne podnosi, prekinite to da radite. Koji po tebi su, na primjer, influence scene Pick Me Girl? Ja ih ne bi nazvao Pick Me Girls, nego Cloud Chaserima. A šta je to? Ajde, objasni mi u putem. To je kad bi prodao i rođenu majku za preglede, otprilike. Dobro da znam i ja neke njih. Baš mi onako, fuj, kao, iskulirajte. Mogu da izdvojiš jednu personu? Jedno Cloud Chasera? Da. Pa kako se zove, jel beše Debeli Luka? Lepi Luka. Ja mislim da je Debeli.
Pa, predstavljam se kao lepi. Si sigurna u to? Pa, jesam. Znači, vas dvojica imate neki bif, rekla bih. Ne znam ni ko je to, pa zato zaboravim ime, ali činilo mi se da se zove Debeli Luka, pa rekao. Hoćeš da ti pustim njegov klip, da te podsjetim kako izgleda, da mi rekao slobodno, nešto više pa ću ti reći je lep ili nije. Evo, čekaj, sad ćemo da nađemo. Lepi Luka. Možda nas je Bog pogledao, on voli pa da je igra u Stevu banovan. Tejirović, možda si ga viđao. Samo sekund, lepi. To je ovaj momak. Sigurno sam da si iskakao Pa ne znam, ne mogu da se setim, ali je li to kao ironično lepi Luka, pošto meni nekako nije lep. Čekaj, a šta generalno misliš o ljudima koji na taj način skreću pažnju na sebe, u smislu džuskanjem, komentarisanjem drugih, mislim, i ti to radiš, ali nekako, mislim, meni se dopada kako ti to radiš, to radiš nekako suptilno i sve ima neku poentu. Ali dobro, pazi, ima razlike između komentarisanja i kao biti u toku i pričanja o kolutićima, izvinjavam se, bipu i to. Mislim, stvarno, ne možemo mi da se poredimo dve druge klase. Ja, reci mi, postoji još neko ko se pojavio poslednji, da kažem, koliko si ti već dugo na TikToku? 3 godine, ali su mene brisali 77 puta, tako da sam se uvek vraćao, da. Dešavalo ti se da ti bukvalno sve pobrišao, možeš od nova? Da, ali ja sam tada stvarno bio kritičan. Ja sada kada pogledam na te stare videa, zapitam se, Bože, šta nije bilo u redu s tobom? Ali to ću misliti za sada ovo, nema veze. Ja sam tebe zapazila prvi put, imao si neku sprdnju sa Pljugicom i tad sam zapravo zapazila i njih. Da, pa jel si primetila da je Pljugica propao? Jesam. Pa, sad ću da vam odam malu tajnu. Ja sam ga sakrio kod mene u podrumu. On je zavezan zapravo u podrumu i ja ga ne puštam napolje, zato ne može da pravi muziku. Da, ali on mi je skoro rekao da ima neku misterioznu devojku. Ne, ja sam muško. Ali i dalje mi je u podrumu, neću da ga pustim. Posle cele te drame nema muzike za njega, samo ćemo da Singericu da puštamo, da pravi muziku, jer nekako draži mi u podrumu. Da, kaži mi kako ti se čini da Singerica? Posle svega što je napravio, mislim, i upoznali ste se i negde. Kamera ga želi, slobodno piči, brate, imaš to nešto, šta mene briga, mislim, ne mogu ja dosuđujem nikog, ja sam najgore kada pogledaš u svakom aspektu, tako da, radi šta hoćeš, I don't care. Vladice, mislim, ja tebe moram da pitam, koliko ti mesečno zarađuješ od TikToka, budući da si jedan od stvarno jačih TikTokera kod nas? Pa od TikToka kao TikToka manje više ništa. TikTok ti pa jeste, to je platforma, mislim, tako je nameštena da oni tebi daju te preglede. Mislim, realno, koliko je poznatih nastalo sa TikToka, oni tebe šalju na taj For You page, to na YouTube-u nije tako, ti moraš mnogo više truda da ulažeš, ali zato oni tebi ne plaćaju za to. Mislim, postoji taj creator fund, ali šta je to, ništa, bukvalno. Ili od TikTok giftova stoji. Neki ljudi stvarno od toga zarađuju puno, ali mislim, da li želim da se nalazim posle toga s gifterima i da radim neke promiskuitetne stvari, je znak pitanja. Tako da najviše se zarađuje od saradnje i tako to. Čekaj, ti meni hoćeš da kažeš da sve što gledamo, lavove, srne, kitove što šalju, da je to sve fora? Da, budu kitovi, ali posle manje. Ali čekaj, na primjer, ja znam neke influencere za koje se priča, ajde neću da ih imenujem, da zarađuju do 10.000 evra mesečno, čak i više. Da, naravno, pa mislim, sve se to naplati kad tad. Ko će tebi poslati 10.000 evra na TikToku samo tako jer si lepa, jer si šta? Ali da, na primjer, onaj jedan lav je 500 evra, na primjer. Ali tebi TikTok od toga uzme, ne znam, nešto... Jako puno provizije, da. Jako puno, tipa 70%. Znači, ne znam, sad si mi baš zbunio, ja sam baš mislila, mislim, vidim, voze se neka besna kola, putuje se, sad sam baš u šoku, onako, baš ću da pričam. Forbesovu listu najbogatijih tiktokera u Srbiji, da. Pa čekaj, ajde sad ti realno, pošto si aktivan, koliko novca je realno da se uzme mesečno? Mesečno? Od TikToka? Od TikToka. Da kažemo 500 evra. Stvarno? To je ono kao realna svota, ne računajući saradnje, šta ti radiš pored svega toga. Da. Ali kao TikToka, giftovi, creator fund, mislim, oko 500 evra da kažeš, nije neka para to zapravo. A šta je tebi TikTok generalno donao? Sam glavobolje. Hejt! Da. Mržnju, svi me mrze, šalim se, pa ne znam, ja sam to krenuo iz meni je to i dalje za Meni je to nekako zabavno da radim iz prostog razloga jer tu mogu biti svoje. Ja ne volim kada odem negde, ono kao,
E sad moraš da se ponašaš, ne smiješ da psuješ, ne smiješ ovo. Brate, bitno je da ljudi imaju neku zabavu, jer realno taj TikTok je tip zabava i vidjet ćemo koliko me bude držalo na kraju dana. Smorilo me. Da. Ja, kaži mi, da li si dobio ponude da uđeš u reality? Jel se to može nazvati realitijom što mi imamo u Srbiji? Pa ne može. Mislim, više kršenje ljudskih prava i tako dalje. Apsolutno se slažem. Mislim, znam da trebam da budem nepristrasna, ali moram da se složim s tobom da smo zaista nekako baš dotakli dno. Mislim da stvarno trebaš biti budala posle svih priči koje su izašle, šta se tamo događalo, da ti sad uđeš tamo. Baš trebaš biti veliki debil. A li ti iskače onako nekad na TikToku šta se dešava, pa ono izneveruješ, pogledaš i kao, wow. Iskače mi, baš sam gledao sada neku devojku što je gostovala i kod vas i bio sam u šoku kad sam čuo šta se dešavalo, kao bože, koje pare su vredne toga da ti toliko sebe prodaš, toliko malo poštovanja ti ljudi dobijaju. Misliš da Ivanu Keneški, verovatno, da. A kaži mi, mislim, da li su te ikada kontaktirali ljudi i pitali te hoćeš da uđeš? Ne direktno, indirektno, jel to reći? Jeste, da, preko nekog posrednika. I mislim, pod kojim uslovima bi pristao da uđeš? Nema uslova, forget it, znači nema tih para, neću nikada ući. Da. Osim ako ne nastane neki stvarno reality format koji je onako okej, koji ima neku vrednost, ne smetaju meni psovke i to, ali ti ljudi nisu normalni tamo, mislim, nemaju nikakva prava, logično da će se ih tući i šta sve rade, tako da ako namesti se neki normalni reality gde je ono baš zajebancija sprdnja i zabavno za ljudi da gledaju, bit ću prvi u redu, ali do tada... Hype televizija pravi reality, ali o tom potom, vidjet ćete, već možda znate, ali pošto dolazi proleće, ponovo pokrećemo neku priču koju ćemo podeliti sa vama, ali o tome nekom drugom prilikom, naravno. Vladice, kaži mi još jednu stvar, ti si nekako... Ne znam, stvarno si kontroverzna ličnost, ne možeš da kažem, nisi. Mene zanima čime se ti baviš u slobodno vreme, znači, okej, mi te vidimo na TikToku kao i to je to. Šta radiš inače u životu? Modeling. Dobro. I? Pa znaš Heidi Klum? Da. Da, to mi je najbolja drugarica. Mi često idemo tako modelingujem i dobijemo ono €1.000.000 za to. Ja kao, ok, hvala Heidi, čao. Ćao, Heidi, kreni i nestane. Kao, hajde, palim. Znači, zarađuješ lepo od modelinga. Da. Okej. A kaži mi, što se tiče emotivnog života, onda te pitam, jesi ti srećan? Ili imaš nekog ko ti je ono baš... Da, mogu ti možda i pokazati sliku te osobe. Da. Ekskluzivno za Hype televiziju, znači jako sam zaljubljen u ovu osobu. Sad će mi pokaže ono Heidi Klum stvarno. Ne, ova osoba je toliko seksi, vi niste svesni. Ja sam poludeo za njom. A to celebrity crush? Ne. Aha. Pogledaj ti kakav lik, znači... Wow, da. Pa dobro, to i jeste najlepše kad si zaljubljen u sebe i jednostavno to je to. To nisam ja. Vladice, pre svega hvala ti što si izdvojio vreme za nas. Vidimo se idućom prilikom kad budeš u Beogradu, naravno u nekom drugom okruženju. A do tada, dragi gledalci, u svojoj si ti htjela nešto kažeš za kraj, izvijeni. Da, jel smijemo da uzmemo ovaj laptop pa ne smo s nama? Da, znam zašto će ti. Da. Vladice, što imaš da kažeš? Imaš neku poruku za naše gledalce? Budite lepe, budite seksi i... Doviđenja! Doviđenja! Vi ostanite od programa Hype televizije, naravno.